Beogradske gimnazije. Obratit će nam se direktor gimnazije, gospodin Bojan Vučković. Naš kolega Miroslav Marković, rođen je u Zemunu 12. septembra 1965. godine od oca Vlada i majke Jovanke. Matematički fakultet je završio 1995. godine kao diplomirani matematičar. Po diplomiranju radio je u Zemunskoj gimnaziji, 10. gimnaziji Mihajlo Pupin, osnovnoj školi 14. oktobar, mašinskoj školi Radoje Dakić, elektromašinskoj školi Zemun, a od 21. januara 1998. godine u 13. Beogradskoj gimnaziji kao profesor računarstva i informatike. Završio je master studije na Matematičkom fakultetu 2012. godine. Kako to obično biva, tek kad se završe jedan život ili jedna priča ili roman, tek tada naravno imamo uvid u celinu, vidimo sve ponekad skrivene tokove, dubine o kojima ništa nismo znali, iz perspektive kraja bacamo novi pogled na prošlo vreme. Miroslav je bio dragocen čovek, od onih kojih je najmanje. Njegov neprestani osmeh izvirao iz njegovog bića, on nije bio samo ljubaznost. Bezazlenost koja je ponekad prelazila u jednu predivnu i podcenjenu osobinu, naivnost, koja je svojstvena samo deci i najčistijim dušama. Ili nezlobivost, bez jedne jedine takozvane zadnje misli. Miroslav je bio i veliki profesionalac. Nije trpeo da u njegovim kabinetima za informatiku i najmanja sitnica nedostaje, a da on to barem ne saopšti upravi škole. Lista stručnog usavršavanja nas je ostavila zbunjenima. Oko 100 raznih sertifikata, najviše sa Arhimedesovih tribina, što svedoči o temeljnom i punom entuzijazma radu na sebi. Suština nije bila u tome da se sakupi broj bodova za očuvanje licence profesora, nego ogromna unutrašnja potreba da se napreduje i da se pred đake izlazi sa stalnom svešću da uvek malo znamo i da uvek može bolje. Kako drugačije tumačiti nego izuzetnom širinom, prisustvovanje seminarima, jezik boja, kurs o tumačenju boja ili digitalna obrada fotografije. U borbi svakodnevnice neminovni su bili neki nesporazumi sa učenicima kao i u kolektivu, ali oni nikada nisu bili bez obostranog uvažavanja. Uostalom, prisustvo bivših i sadašnjih učenika ovde i danas govori koliko su ga voleli. Tu su predstavnici odeljenja 4.9, 4.7, 2.6, brojni bivši učenici i to govori za sebe. Oni su nosili cveće. Šta bilo da bilo, sada je prošlo, oprošteno i ne mnogo bitno kada se gleda celina jednog života, jedne uspešne, mada prekratke radne karijere. Koliko god da se Miroslav povremeno ljutio na ponekog od učenika, uvek ga je barem za nijansu više voleo u isto vreme. Uporno se držao principa koje postoji u nastavi kod ocenjivanja, sistematičnost i pravednost. Nije odustajao ni kada su se javljali otpori i danas bi mu to služilo ili mu služi na pohvalu. Nismo znali da je Miroslav voleo nestašna odeljenja. Tek je sada u bolesničkoj postelji to otkrio. Iza pojave velikog radnika i elegantnog gospodina, pomalo nestašan bio je i on. U istoj toj postelji poslednjih dana videli smo jednu čistu detinju dušu u telu odraslog čoveka. Nismo je tako potpuno videli ranije. Bila je prelepa. Kad god bismo Miroslavu poverili neki zadatak, znali smo da će on biti obavljen na najbolji način. U poslednjih nekoliko godina bio je ponosan na svoje ugledne javne časove. Kolege koji su prisustvovali imali su samo reči hvale. Ne tako davno, na jednoj sednici nastavničkog veća, pročitao nam je mail bivše učenice, sada studentkinje matematike, u kojem se ona zahvaljuje za sve što je naučila od njega, jer je zato na fakultetu mnogo lakše. Uostalom, to je i ostvarenje naše misije, jer je uloga gimnazije da pripremi učenike za viši nivo školovanja. Dobio je veliki aplauz od kolega, zaslužio je da bude ponosan. Svoju odanost školi pokazivao i tako što je samo inicijativno snimao naše proslave Svetog Save ili druge školske priredbe, zatim snimak umnožavao i poklanjao svima koji su bili zainteresovani da imaju lepu uspomenu. Ne zaboravljamo i njegovu istančanu ljubav prema muzici i pozorištu. Učenici su u njemu uvek imali dragocenog sagovornika kada se razgovaralo kako da utroše svoje slobodno vreme. Učenje i umetnost. Nešto drugo od njega teško da su mogli da čuju, a čuli su najvažnije. Kad god je učenicima to bilo potrebno, mogli su da mu se obrate i van škole, putem maila, i on im je rado odgovarao, savjetovao i slao zadatke. Rekao nam je da ga je brat Predrag puno puta zvao da dođe u goste u Ameriku i da će ići čim ozdravi. Ostao mu je nedosanjan san da ode kod brata
i da hoda kroz okeanske vode na peščanim plažama. Setimo se toga kada budemo imali prilike u životu da budemo na tako lepim mestima. Napravimo neki korak misleći na Miroslava. Skromnih radosti, prepuni život, ako umemo da ih vidimo, a takvom razmišljanju nas uči i naše zajedničko hrišćanstvo. Miroslav je o tome puno znao. U svojoj profesorskoj karijeri imao izuzetan uzor svog oca Vlada, profesora filozofije, inače i profesora matematike u Zemunskoj gimnaziji. Sigurno je da mu se približio, a možda ga u ponečemu i prevazišao. Miroslav Marković je čovek koji treba da bude na ponos i roditeljima i bratu. Na ponos i crkvi koje je pripadao, koja se u najtežim trenucima, kojima smo i mi prisustvovali, odnosila prema njemu sa neverovatnom posvećenošću i brigom i tako mnogo pomogla i Miroslavu, ali i njegovom ocu Vladu u za njih najtežim životnim okolnostima. Izgubili smo dobrog čoveka, divne prirode, pouzdanog kolegu i profesora. Beskrajno smo tužni. Sećat ćemo se Miroslava mnogo i dugo. I rekao bih sa ljubavlju koja nadilazi jedan običan kolegijalni odnos. Neka mu je večna slava.